Vrnjačka gimnazija je klasične dnevnike poslala u istoriju, jer od prvog dana ove školske godine koristi elektronske dnevnike. Za tu značajnu i ispostavilo se korisnu promenu, koju je gimnazija prva prihvatila, nastavno osoblje pripremljeno je na vreme. Još prošle godine dva koordinatora, Brankica Prodanović i Marina Čeperković, se prošla obuku i mi smo naše zaposlene već proveli kroz jedan krug obuke. Kada smo u ovoj školskoj godini, pedagoški kolegijum je odlučio da idemo samo na elektronski dnevnik. Bilo je reči da će u 18. i 19. sve škole morati da pređu, da ne bi čekali mi da moramo da pređemo, mi smo ipak rešili da, znači, krenemo ove školske godine, tako da smo u avgustu mesecu prošli još jedan krug obuke za zaposlene, odvojeno za odeljenske starešine, jer je sama administracija elektronskog dnevnika nešto složenije za odeljenske starešine i za sve ostale nastavnike koji predaju odeljenjima bila je obuka i nismo bili u dilemi da li da idemo paralelno jedan i drugi dnevnik. Kada smo rešili da uđemo elektronski, odlučili smo da to bude u ovoj godini i narednim godinama samo elektronski dnevnik. Program elektronskih dnevnika je, kažu u gimnaziji, bezbedan jer se zna ko šta u njemu može da vidi ili da unese od podataka. Predmetni nastavnik vidi samo svoj predmet i to smatraju pedagozi da će biti objektivnije ocenjivanje s obzirom da ne možete da vidite pored da li taj učenik ima iz određenih predmeta petice i jedinice, znači vidite samo svoj predmet. Odeljenski starešina vidi sve ocene svih svojih učenika, znači za čitavo odeljenje, a koordinatori imaju uvid u ceo dnevnik i direktor škole i stručni saradnik, odnosno naš psiholog Marija Stojiljković, imaju uvid u kompletan dnevnik. Posebnu šifru za elektronski dnevnik dobijaju roditelji gimnazijalaca koji na taj način mogu da prate uspeh svoje dece. Tako da svi roditelji koji žele, a mogu da kažem da je to jedna većina roditelja zainteresovana, u svoju šifru, znači mogu da uđu u elektronski dnevnik za roditelje i roditelji vide ocene samo svog deteta. Tako da kada i dođu na uvid da pogledaju ocene u školi, ostala je ta saradnja i dalje, znači bez obzira na elektronski dnevnik, roditelj treba da dođe u školu, postoji taj dan otvorenih vrata kada odeljenske starešine i svi predmetni nastavnici porazgovaraju sa roditeljima, živa reč je živa reč o svim problemima koji postoje. Roditelj ako gleda ocene u samoj školi, u elektronskoj toj bazi, u elektronskom dnevniku, isto vidi samo ocene svog deteta. Među prednostima elektronskog dnevnika je i preglednost rezultata postignutih u određenom periodu, jer program sam obračunava prosečan uspeh učenika ili broj njihovih izostanaka. Doneo je i uštedu, jer nema kupovine klasičnih dnevnika. Zadržana je samo pedagoška sveska za formativno ocenjivanje učenika, koja je zakonska obaveza za predmetne nastavnike. Mi smo kao škola, znači, napravili jednu formu te sveske koje smatramo da sadrži sve one elemente koje treba, tako da nastavnici vode tu svesku i elektronski dnevnik je isto značajan zato što pored svake ocene ima neki kratak komentar koji se daje za obrazloženje te ocene i tako dalje. Normalno da postoje i greške koje mogu da se pojave. Predmetni nastavnik ako pogreši prilikom unosa ocene ima 30 minuta, ako to ne otkloni onda se pojavi zahtev direktoru škole koji je jedini nadležan da tu ocenu izbriše iz elektronskog dnevnika. Ocene u elektronskom dnevniku roditelji gimnazijalaca mogu da vide 48 časova posle upisivanja. Tako je učenicima ostavljeno dovoljno vremena da roditeljima sami kažu koju su ocenu dobili, ma kakva ona bila.